kroz nos. Wow, to ga slavčić. Obožavam naše leptire. Svima sam im dala imena. Ovo su Juanita i Keiko i Tere. Keiko se zove. What the fuck? Ko je ovo? Ne znam. On još nije leptir. To je gusenica. Napustit će veliku leptirsku zabavu sutra. On želi da ostane gusenica. Gladna gusenica. Kako su leptiri živi kad su oni postali leptiri? U krug. Pozdrav mala gusenice, stavi se u lutkicu, brzo zaspiti. Budite se gusenice, poletite vi, krila svoja raširite, sad ste leptiri. Svaka čast, društvo. Koji vam je omiljeni deo? Gusenica! Hej, gusenice ne jedu noge. To je tačno, ali poznato je da su prave izelice. Prave super izelice. Gusenice moraju mnogo da jedu da bi skupile dovoljno energije da postanu Leptiri! vrlo dobro. U redu, leptiri. Hajde da odletimo do stola s priborom i završimo naša krila. Gladan! O, kako su lepa krila koje ste napravili. Biće savršena za veliku leptirsku zabavu sutra. Leptirska zabava. Jedva čekam. Hoćemo li jesti tortu? Ne, Maris. Mi ćemo napolju. Kako da leptiri mogu da lepe? Bolje si idiot. Vidiš, moje krila su skoro gotova. Baš lepo, Winstone. Šta ti praviš, Makse? Zelenog leptira? Ne, list. Gusenice jedu zeleno lišće. Gospođica Banti kaže da leptiri vole jarke boje. Zato će moj leptir piti iz crvenog cveta. Srk. U redu, deco. Nastava je gotova. Ako niste završili krila, možete da ih odnesete kući i završite ih tamo. Ili kod Maksa. Tamo ću ja ići, jel tako, Makse? Da. Zdravo, gospođice Banti, vidimo se sutra. Zdravo. Naći ćemo se napolju, Makse. Dobro. Baba. Sećam se kad sam ja glumila leptira na svojoj leptirskoj zabavi. Imala sam prelepa krila, narančasta sa zlatnim sjajem. Ja volim pačkice. Izgledaju veoma A lepo. gde je bio već u školi? Maksi, Ma da je išao nešto je ispod stola. u školu. Makse. To nije Maks, to je gusenica. Super gusenica. Gusenica. Gusenice su mi... Morate biti jezivi plavi kit, a ne Hajde da gusenica. završimo tvoje krila. Ne. Super gusenica je gladna. Super gladna. O, i ja sam super gladna. Gotovo. Jesu li ti lepa? Lili, tačkasta su savršena. O, sad bih zalepršala. Samo malo. Prvo moramo da dodamo traku da bi mogla da nosiš krila. A znam i gde ću je naći. U mojoj sobi. Makse, zašto su ti majica i nalepnice na podu? Super gusenica raste. Raste? O, znam. Gospođica Banti kaže da kad gusenica previše poraste, odbaci staru kožu. Stiže super velika gusenica. Makse, mislim, gospodine super velika gusenico, kuda ste krenuli? Na stablo. Super gusenica voli da se penje. Ja volim da se penjem, mogu li i ja? Čekaj, Lili, moramo da ti zavežemo traku na leđa, sećaš se? Da možeš da lepršaš. Da, i lepršanje volim. Sjajno. Šta? Voli da lepršanje. Stablo, da donesem traku.
raširite, sad ste leptiri. Makse, zar ne misliš da su Lilina krila prelepa? Sad mogu i tebi da pomognem. Ne, hvala. Super gusenica je super žedna. Nadam se da super gusenica neće biti super razočarana kad joj svi prijatelji budu imali krila. Ura! Leptirska zabava! Budite se, gusenice, poletite vi. Krila svoja raširite, sad ste leptiri. Morise, vrati se. Daj da ti popravim krila. Winstone, tvoje krila me gledaju. Znam, neki leptiri imaju krila koji izgledaju kao oči, da prestraše gladne ptice. Gladan. Nema ovde gladnih ptica, samo gladnih gusenica. Izgleda da neko izlazi iz Zabela ušte da bi ma. se pridružio zabavi, Makse. Jupi! Mada neće moći baš odmah da leti kad oslobodimo leptire. Krila prvo treba da mu se osuše. Ne brini. Napravit ćemo posebnu zabavu za njega kad bude spreman. Još su živi lepte posle jednog dana. To je nam... Jagoda, malina, voće raste sad. Stavi ga u sladoled da jede ceo grad. Svaka čast, Rubi. Sad ja. Čekaj. Gledaj. Velika leptirska zabava gospođice Banti. Krila svoja raširite, sad ste leptiri. Savi se u lutkicu, brzo zaspiti. Budite se, gusenice, poletite vi. Krila svoja raširite, sad ste leptiri. Krila svoja raširite, sad ste leptiri. Kako slatko! Preslatki su. Eno Morisa. Zdravo, Morise. Zar ne izgleda odlično? Pomogla sam mu da nacrta pruge. Svaka čast, Luis. Stvarno dobro izgleda. Hej, vidi Maksa. Kako to da on ne nosi krila? Radije bi bio jeziva pusava gusenica. Znaš, one dlakave su nekako slatke. Morise, tvoja krila. Ja su one glakave su nekako slatke. What the Dobro, deco. Vreme je da oslobodimo leptire. Odlično. Napred leptiri! Jupi! Kad izbrojim do 3, otvorit ću poklopac. Spremni? 1, 2, 3! Prelepo je. Hajde, Makse, maši rukama i poleti sa mnom. Nisam spreman. Spreman! Spreman? Spreman za šta, Makse? Tada! Makse, leptiri ne nose plašteve.